Gospodine Toliću, dobro jutro. Dobro jutro. Što bi rekli naši ljudi po hladovini da razgovaramo, s obzirom da imate mnogo posla, svuda radite, pa smo evo dogovorili da odavde ja napravim tu priču. Iza nas su radovi, da tako kažem, radnici koji rade na ovoj stazi. Pre neki dan sam snimao, radili su tamo da onaj korov, ono drveće ispod kalea. Ajde da krenemo najprije od ovog ovdje. Da, pa ovo je deo radova koji je planiran za ovu godinu na ovom prostoru. Trebamo uraditi te tri staze, jedna je pored Bistrice već završena, to ste snimili, sad idu još ove dve. Tu je i deo rasvete, dakle još tri stuba sa rasvetom trebamo postaviti, kablove smo već provukli. Ja mislim da ćemo ovo u toku naredne nedelje završiti i onda je potrebno da ovaj travnjak doradimo normalno, da ide opet navoz humusa, podsejavanja travnjaka, da se taj deo koji je bio onako malo u stranu, nije se tu baš nešto radilo, da i to bude kao što je u projektu i kao što je onaj deo. Dakle, time bismo radove tog tipa na ovom prostoru završili. Ova staza ide sve do one česme, dakle sad imamo potpuno kružno kretanje oko kule. Naredne godine bi trebalo, vidjet ćemo šta ćemo se dogovoriti sa lokalnom samoupravom i sa gradonačelnikom, trebalo bi da se radi ta ograda pored kanala, to je u planu i ne znam kada će se krenuti sa sređivanjem ovog prostora, ovog parkinga tamo, dakle to vjerovatno nećemo raditi. To isto gradsko zemljište. Da, to je pa, jedan deo je privatno, pa je zbog toga i to kašnje, kažem, ne znam dokle se stiglo i da li se to naredne godine raditi, ali je svakako u planu da se i taj parking sredi, tu treba da bude jedna kafana, tipa pirotska neka stara kuća i tako dalje. I trebalo bi da se urade neke mostovi na, kao prelaz preko kanala. Eto, to je još ostalo iz ovog projekta, ali mislim da ćemo naredne godine, nadam se, ajde da ne kažem sigurno, ali se nadam da ćemo uraditi tu ogradu oko kanala da bi, eto, i lepše izgledalo i da povećamo bezbednost, da eventualno neko dete ne... Eto. Ovo što se radi je u sklopu onih para sve ukupno ugovorenih? Da, pa mi smo izdvojili smo 2 miliona kroz naš program, da, i to će otprilike toliko i koštiti, dakle, nekako oko 2 miliona dinara se ovdje radi. Radili ste i oko kule, ste uklanjali ono šiblje, pa drveće. Da, taj potez je to... Planirate trebamo, završite to sve okolo? Da, to trebamo raditi trajno, dakle iz tog dela kule raste raznorazno rastinje, neko divlje drveće, da bude trava, pravo šetalište, da. I mi smo u ovom trenutku to samo onako isekli, pokosili, ali ćemo raditi na tome da to trajno uništimo, dakle da zidine kule budu čiste kao što bi trebalo, i to ćemo vjerovatno krajem leta, negdje u jesen, kada zastane vegetacija, kao što ćemo, evo malo pre ste pitali, kao što ćemo i sve ove staze očistiti od trave koja se već pojavila na stazama, dakle kada zastane vegetacija negdje tamo u oktobru, novembru, ćemo sve to očistiti od tog korova. Samo da prođe ovaj čovjek, ovdje nekad bio bazen. Ovaj prostor je interesantan, ajde sad da filozofiram za možda nekakve programe, nešto, ali to ja kao Piroćanac pitam vas, Piroćanac. Pa to smo jednom razgovarali, jesmo. Ja mislim. Ostalo je da... Jel postoji ideja neka? Ostalo je da o tome se izjasne projektanti, dakle nismo mi ti koji možemo raditi gde hoćemo i kako hoćemo, dakle potrebno je da iza toga postoji neki projekat, pa da mi je to poštujući projekat, a slažem se sa tom idejom, to je i moja ideja, da se tu napravi neki plato, da eto, mogu neki koncerti, neki izložba. Ovdje smo imali... Pirotsko leto sve više izlazi ovdje. Da, ali ovdje smo i već imamo. Imali smo i ove godine izložbu pasa, imali smo skoro ove vitezove, šta je to već bilo, malo su nam uništili travnjak. Eto, to sam htio da vas pitam, je li trava? Se sve vratilo u normalno stanje, tako da bi te i slične manifestacije mogle da se rade tu, ali kažemo, tome moraju reći svoju reč da dadu normalno projektanti. Oni su ovih dana je pala kiša, tako da viđam vaše radnike svuda, jedni zalivaju, drugi su kosili, treći sređuju cveće, to je sve
u ovom periodu letnjem na ovim visokim temperaturama? Pa jeste, čini mi se da smo mi ovo leto nekako proglasili da je bilo mnogo kiše, da je bilo kišno. To je bilo u malom jednom periodu, ali je mart, april, maj su bili suština što je bilo u junu. Pa ću vam evo reći podatak, a vi ste malo stariji od mene. Malo, da. Pa se možda bolje sećate. Mi imamo veliki problem sa zalivanjem glavnog stadiona. Dakle, ja se sećam kad je ovdje bila kafana, vi se niste rodili. Toliko o ovome, da, malo. Dakle, dobro. One pumpe koje su ispod semafora, dakle mi imamo tamo jednim delom se neki stadioni navodnjavaju iz gradskog vodovoda, a ovdje imamo navodnjavanje iz podzemnih voda, dakle pumpa koja crpi. Prvi put, eto ja pamtim dugo i pamtim stadion i dugo sam u Radničkom i dugo mi radimo održavanje stadiona, prvi put ove godine nemamo vodu. Mi idemo cisternama, napunimo taj rezervoar dole, pa onda crpimo, što pokazuje znači da nije bilo... koliko nije bilo kiše, koliko je ova godina suva. Tako da imamo problema, puno je zalivanja, košenja, najveći problem manjak radne snage, a obaveze su iste ili su veće i stalno taj jedan isti problem. I niko ne pita sa koliko radnika izlazite na teren. Mislim da smo već ljudima dosadili, ali smo mi svakim danom, iz mjeseca u mjesec sve manje i manje, trenutno smo 151. Tako da je dosta problema, puno obaveza, velika naša želja da ipak sve i pored tih problema ostane lepo, čisto, fino, uredno, zeleno. Pa valjda za sad uspevamo, ali je stvarno je teško. Prvo svega radnicima, moje da ih organizujem na neki način, bilo koje, a njihovo je da rade i mislim da smo ih već preopteretili, ali dobro. Viđam vaše radnike i na keju, vaša je ona staza levo i desno, da taj deo, tako je, da? I vidim da su one mlađe stabljike zalivane. Pa mi smo, prošle godine je zasadjeno preko 900 stabala. Tako je. Je stvarno veliki, ogroman broj. Može to da se nekome čini onako normalno, ali je to stvarno puno. Bilo je teško da iskopamo 900 rupa, da to zasadimo, to je sve proces i tako dalje, ali je sada još teže. Pošto je, kažem, sušna godina, mi smo morali da vršimo zalivanje da ne bi došlo do sušenja sadnica i opet se nekih 30-ak možda osušilo, njih ćemo na jesen sigurno zameniti, ali kada opet to sagledate kroz broj, ljudima se čini da je mnogo, kažu mi ljudi, mnogo vam se sadnici sušilo, po 930 nije mnogo, to je svaka 30-a. Dakle, što se i u dvorištima događa. Pa da, zasadite u svom dvorištu 30-ak nekih stabala, sigurno će jedno, dva ili tri da se isuše. Tako da nije mnogo, ali eto, vidno je, pa malo para oko. Mi ćemo to normalno na jesen da dovršimo, ali smo morali i to da radimo zbog ove suše. Tako da, eto, puno je truda, puno je želje, a sad efekti reći će drugim. Eno, vidim, vaša cisterna s vodom sigurno će negde zalivati. Da, mi vršimo zalivanje i noću i u toku dana, dakle, do negde podneva, pa onda prekidamo zbog sunca. Nedavno se dogodio požar tamo na onom delu Keja od Gazele prema 1. maju. Dole gorela suva trava, nisko rastinje, ali je gore na Keju, na obodu, zahvatilo i, ja sam ih brojao, nije me mrzelo, 19 stabljika počeo je da se suši lišće. Pa jeste, vidjet ćemo šta će sa njima biti. Dakle, i vidim, sutra su odmah vaši zalivali. Oni su zalivali, ali je to toplote. Da. To lišće koje... Tačno onaj prvi deo lišća se osuši. U trenutku bilo, ono je moralo zbog toplote da se isuši, a vidjet ćemo... Bio sam strahovito, je bilo toplote. Stablo je zdravo, mi smo gledali, stablo je još uvek zdravo, nije isušeno, tako da ćemo vidjeti ako, nažalost, bude potrebno i ta stabla ćemo na jesen promeniti. Kad ćete da reagujete? Mislim, kakav je plan? Povodom vašeg dopisa o stadionu. Da. Vi sadite, drugi lome, pa u svakom delu, jedno kod omlinskog stadiona, da ne nabrajam, treba će mi dosta vremena, na drugom ringu, evo tu na Keju, ima dosta polomljeno. Kad to zanavljate? Pa sve treba to... napravite popis prvo. Pa dobro, imamo mi
uvid. Prijave ljudi ili prijavite vi iz medija, tako da otprilike znamo gde je šta, ali ćemo sve to raditi, kažem, kada zastane vegetacija, pa ćemo obnavljati sve. I ovde imamo neke polomljene ove kante za smeće. I to isto. Kažem, imamo puno posla i eto, molim građane da nam dadu neki malo veći prostor. Ako vide da je polomljeno nešto, neka sačekaju desetak dana da stignemo da to uradimo, jer stvarno nema ko. Ljudi su uvek na nekim poslovima. Ako može, evo, Branka Radičevića tamo da se radi mesecima, valjda može i ovo da se sačeka. Imajte malo strpljenja i svakako nam prvo javite. Dakle, nema ljutnje ako neko prijavi negde nešto da je problem. Pa i zna se kad se sadi, ne sadi se. Ljudi, daleko od toga, već je molba da se svuda gde građani i vi novinari, gde vidite da postoji neki problem, prijavite da intervenišemo. Polako spašavate dvorište škole Dušan Radović, trava je nikla, nedavno su vaši radnici bili tamo. Pa jeste, mi smo to uradili, trava je nikla. Ja verujem da će ta trava živeti dok ne počne školska godina. Šta će se posle dešavati, ne znam, tamo nema nekog većeg prostora da neki veći plato da deca budu da borave, mislim da će im trava biti nešto gde će oni boraviti, gde će hodati, šetati, stajati, tako da je pitanje koliko će sve to da opstane. Mislim da je projekat, eto, malo, kako sad biramo reči, malo, nekako urađen kako ne treba, ajde da kažem tako. Ali dobro, eto, šta je tu, možda će se to u hodu nešto ispravljati. Mi smo to završili, ali kažem vam, plašim se da kad dođe 500 ili koliko već tamo deci ima, da taj travnjak neće moći da... I konačno, napali ste gradski stadion sa svih strana, rekao bih. Ta neka moja priča... Ne, stadion ste napali vi. Ne, mi smo napali smeće. Smeće rukovodstvo. Rukovodstvo, ne. A dobro, ja ne znam koje je rukovodstvo. Da. A ima tamo nekih ljudi. Ima samo predsjednik. Nije baš da nema. Dobro, to nije naša tema. Ima, šalimo se malo, ali... Da, vidite, prijatelj sagovornik. Komunalac je taj koji uvek zna, poradi. Vi odneste najviše posla. Samo da kažem, dobijate milion dinara za sve ono što se radi tamo, je li tako? Milion i po za održavanje stadiona, da. Vi iz medija dobijate mnogo više, ali dobro. Pa dobro. Mi smo i pre dve godine sređivali stadion. Kako, koji mediji? Kad smo posle puno godina upali u prvu ligu, pa je svima bilo milo i drago, kao što nam i sad normalno. Pa smo puno toga uradili već onda. Dakle, sređena su svaku patila, taj WC je bio užasan, nije moglo da se uđe. Sad je sređen, sad će se doraditi tu. Vidim da su odvaljena ta vrata, da ima tu nečega, ali je dosta toga rađeno još onda. Sređivali smo nešto tribine, sredili smo, kupljen je taj novi semafor. Napravili ste ono za novinare. U zgradu kod semafora i tako dalje. Puno toga se radilo, ali nebitno šta je bilo umeđu vremenu, prošloj godini, koliko je već godine, po dve. Potrebno je da se opet na tome radi. Normalno prvo da se sve lepo detaljno očisti. Mi od ponedeljka krećemo, već je tamo jedna grupa, ali će se ponedeljak, utorak i sredu raditi onaj finiš. Opet moramo obeležiti onu žutu boju, ono stepenište, to su neki... Onaj korov iza istočne tribine. ...nužni prolazi i tako dalje, očistit će se sav korov, normalno svo smeće. Biće stadion za primjer i za ugled. Dobili ste spisak od 15-ak želja. Imamo, kažem, više problema sada sa travom, ovo ćemo lako očistiti. Eto, samo... Vi održavate i teren? Da, ali vam kažem, zbog sve ove suši imamo malo problema sa travom. Teško vršimo zalivanje tog glavnog terena, sad je pala kiša pa je situacija malo bolja, ali mislim da će sve biti u redu, čak ćemo nešto raditi dole u svlačionicama i dole ćemo im nešto promeniti, tako da nešto će raditi sportski centar, tako da će sve biti spremno, nema razloga za uzbuđavanje. Dobili ste spisak želja, uzbuđavanje. Da. Negde preko 15 stavke je bilo, koliko sam čuo. Pa tako, ima. Dobro, mahom su to normalne stvari, da kažem, neke sitnice, ali ih treba svakako uraditi. Treba sve. Hvala vam lepo.